Evo, ja se ne stidim svojih godina i ono što mogu da kažem da sam ja 10 godina starija od infanta. A ono što takođe mogu da kažem da sam bila utkana u samo tkivo infanta dugi niz decenija. Vrlo sam ponosna na to. Kao što se Simon i ja poznajemo dugi niz decenija i kao što sam zahvalna njemu što ne samo da stvara ovaj divni festival sa svojim kolegama, već i piše, razmišlja, promišlja i prati naš rad. Jer pre svega naš rad se tiče, to jest moj rad se tiče izvođačkih umetnosti, savremenih izvođačkih umetnosti. Ono što je bilo zanimljivo jeste da sam ja nekako dobila neke uvide u to šta znači biti selektor uz ovu neverovatnu privilegiju da ja biram predstave, a da neko drugi se zaista i tekako potrudi da nađe i novac, da to organizuje. Ja se stvarno izvinjam. Izvinite. Evo, ovo vam je pozorište, dakle, ovo je život. Kada su predstave u pitanju, ja se jako potrudim da isključim svoj mobilni, pošto je ovo pres konferencija. Dakle, selektorski posao je nešto, pošto ja sam organizujem nekoliko manifestacija i programa i festivala i znam kako izgleda nabaviti i novac da se to realizuje i raditi organizaciju, učitavu logistiku, tako da sam ja beskrajno zahvalna na ovu moju vrlo privilegovanu poziciju. Što ne znači da je ovaj posao bio lak. Bio je vrlo iscrpljujući, posvećen i ako se radi na pravi način, zaista transformiše osobu koja to radi. Ja sam pogledala, ja mislim, preko 80 predstava, što na snimcima, što uživo. Imam tu sreću također što još uvek jako puno putujem sa svojim radom ili držim radionice ili igram predstave, tako da imam prilike da pogledam kolege i po svetu. A sama selekcija, sad nećemo mnogo pričati o tome zašto je čaša poluprazna, nego ćemo govoriti koliko je puna, jer zbog različitih spleta okolnosti i finansijskih i drugih, nažalost, od nekih predstava smo morali da odustanemo. Ja se nadam da će neke od tih predstava ući u selekciju u sledeće godine, sad nećemo pominjati koje su to predstave, ali u suštini selekcija i uopšte sastavljanje programa za jedan ovakav festival predstavlja jedno biranje kontrasta, biranje komplementarnosti, biranje različitih nijansi, ukusa, jačina i to su, kao što je Bojan pomenuo, to su u stvari sve neki komadići u stvari jednog mozaika koji imaju različite boje, različite teksture, različite, ako mogu da kažem, i dimenzije i stavljajući sve te kamenčiće mi dobijamo jednu sliku ili jedan mozaik koji predstavlja jedan festival. Dakle, uklopiti sve to zajedno, a vođena idejom da je ono što smo izgubili i što nam zaista nedostaje jeste ta ljudskost. To je to traganje za onim humanim u nama, to je u stvari, ako mogu da kažem, neko će možda komentarisati da ovde nema preterano predstava koje su politizovane, političke, revolucionarne, ja mislim da su i tekako revolucionarne, jer smatram da je svako od nas u sebi nosi pobunu i revoluciju i da je telo to koje je politički čin. Akcija na sceni telom je politički čin. Ono što smatram da je jako važno jeste da se ove predstave gledaju celokupnim bićem. Ovde nema puno predstava koje imaju neku intelektualnu sadržinu ili jako puno teksta koje mi tako promišljamo. Smatram da smo bombardovani informacijama, da živimo u jednom mega informatičkom dobu, mega informatičkom da jednostavno ne možemo više procesuiramo sve te stvari i da smo zaboravili da gledamo jedni druge u celovitosti. Dakle, u tome kakvi smo fizički, kako stojimo, kako gledamo, kakvi smo kao osobe, kako zračimo, ako mogu da kažem, kako se osmehujemo. Mislim da smo zaboravili neke osnovne stvari koje nekako od tih silnih informacija i gledanja u neke možda male ekrančiće, da mislimo da vidimo osobu, u stvari je ne doživimo na pravi način, imamo šansu da to popravimo i da nekako to osvestimo i kroz ovaj festival.
Ja u stvari smatram da revolucija koja treba da se desi jeste revolucija u odnosu ljudi jedni sa drugima. Mislim da je to u odnosu sa sobom i sa okruženjem, u odnosu sa prirodom. Smatram da većina ovih predstava će imati transformisujuće neko dejstvo, da će ljudi jednostavno izaći drugačiji, ako mogu da kažem, provetreni izunutra, osveženi, kao da su doživeli neku prelepo iskustvo ili neko potresno iskustvo, ali koje ih je otreznilo. Mislim da, da jednostavno razmišljamo suviše kroz reči i razmišljamo suviše kroz ideje, a da jednostavno treba neki put da, da razmišljamo i telom, celokupnim telom. Augusto Boal je rekao da je njegovo pozorište potlačenih, da je njegova svrha rehumanizacija čovečanstva. Ja smatram da je svako pozorište rehumanizacija čovečanstva i da je to neka vrsta misije pozorišta. U tom, ako mogu da kažem, toku misli, velika želja mi je bila da ove godine prateći program budu takozvane porodične predstave, a to su slojevite predstave koje zaista mogu da prihvate, shvate i u njima uživaju, kao što kaže naš politikan zabavnik, publika od 7 do 107 godina. I samim tim radujem se što smo ostvarili to kroz nekoliko predstava, nešto od toga će se kasnije desiti, dakle, u Teatroskopu u okviru Infant Fusiona. Evo, ja mogu sada malo konkretnije, ja se izvinjavam ako sam malo odužila, ali mi je bilo važno da nekako vam dočaram ili objasnim taj koncept. Kao osoba koja je pre svega iz fizičkog teatra, laboratorijskog teatra ili igre, umetničke igre, ja predstave pre svega percipiram po telima igrača i šta one emituju. Samim tim, naravno, moramo kažemo da sad toliko preovladavaju neke forme koje su neka vrsta sublimacije između žanrova. Mislim da je vrlo teško odrediti gde te forme pripadaju. Da li je to sad samo plesni teatar, da li je fizički teatar, laboratorijski rad ili tako dalje, tako dalje. To su uglavnom predstave u domenu izvođačke umetnosti i mislim da ne treba se preterano baviti nekim etiketiranjem ili pokušajem da se te predstave sad definišu u nekim krutim sklopovima. Predstava trupa Tula Limneos iz Nemačke je, čak što više, ja mislim, imala je sigurno ono dve ili tri predstave koje su ušle u uži izbor. To je jedna izvrsna trupa koja se bavi plesnim teatrom. Oni su, ako mogu da kažem, u liniji nečega što je započela i razvijela Pina Bausch, Deviate i tako dalje. Mi smo izabrali, to jest izabrala sam predstavu Bes, koja mnogo toga govori o savremenom društvu, o porodici, o pojedincu i mislim da, da će zaista dobro publika reagovati na nju, jer će se prepoznati u mnogim od tih vrlo intenzivnih plesnih scena. Zatim imamo Reflektor teatar, Smrt fašizmu, ribarima i slobodi. Jedna predstava koja je poetski ispričala dokumentarističku, to jest istinitu priču, a pre svega izuzetno važna u ovo doba kada nekako se fašizam ponovo razgoropađuje, kada se zaboravljaju neke vrlo važne priče koje su se desile 40. godina prošlog veka i nakon toga. Imamo predstavu Emigranti, tri groša iz Srbije. U razgovorima sa Simonom smo zaključili da je jako potrebno da se neki mladi stvaraoci i umetnici koji su odlučili da se posvete savremenoj izvođačkoj umetnosti podrže. Trupa Tri groša zaista je vrlo aktivna u Beogradu. Oni produciraju godišnje, ja mislim, sigurno tri predstave. Od svih tih predstava smatrali smo se Emigranti vrlo, vrlo zanimljivi zbog nekih postdramskih postupaka, zbog neke upravo ljudskosti, neposrednosti i priče koje pričaju. Na toj liniji podrške mladim umetnicima je predstava Pošto gvožđe, koja je nastala kao diplomska
predstava mladog reditelja Ćosića, a zatim je stavljena na stalni repertoar Atelja 212 kao jedna od zaista kvalitetnih predstava koja je nastala kao diplomska. To je zaista jedan mračni kabare, rađen onako istinski brehtovski. Mislim da je lepo vratiti se Brehtu i toj čistoj formi brehtovskog načina izražavanja, koje je direktno, a opet toliko takođe simboličko i koje govori takođe o nadolazećem fašizmu, ne samo u politici, ja mislim, nego u svim sferama. Zatim, to je predstava Ljudska sramota, to je jedna zanimljiva koprodukcija. Ono što mi je izuzetno značajno jeste da je Matera, dakle, grad u kojem sam bila, na svu sreću na svom selektorskom zadatku, takođe prestonica kulture, i ovom predstavom mi u stvari gradimo jedan most između prestonice kulture 2019. i, jel tako, buduće predstavnice kulture 2021. što je Novi Sad. Predstava ima izuzetnu vrednost i vrlo je zanimljiva, bavi se ljudskom sramotom ili stidom, ali naravno zahvata i mnoge, mnoge druge teme. Imali smo sreću, to jest imala sam sreću da u stvari baš u materiju poznam producenta i čoveka koji je zaslužan za to da nam dolazi trupa iz Južne Koreje. Zaista je to jedan novi, ako mogu da kažem, inventivni način rada na pokretu i na telu. Potpuno vidimo jednu drugačiju poetiku na koju smo naišli. Te predstave su duhovite, imaju jednu potpuno bajkovitu dramaturgiju i još treba da napomenem, možda nije na odmet, da su južnokorejski plesači neverovatno virtuozni. Tako da ćemo videti jednu zaista vrhunsku umetnost izvođačku, ali opet koja ima i taj neki sve elemente, tragove savremenog plesnog teatra pre svega. Dakle, nije čista koreografija. Fekete Seretlek iz Češke, a u stvari to je jedna grupa koja se sastoji iz umetnika koji su slovenački, slovački, mađarski, češki i tako dalje, dolaze sa predstavom Kar, koju sam imala zadovoljstvo da pogledam u Češkoj. I zaista prva pomisao mi je bila, to je pre nego što me Simon pozvao da budem selektorka Infanta, malo pre toga, ja sam samo pomislila, jao, kada bih bila selektorka nekog festivala, apsolutno bih pozvala prvo ovu predstavu. I eto, tako spletom okolnosti to se i desilo. Jako mi je drago da će doći. Oni su pre svega ne samo vrsni glumci i lutkari, nego i izvanredni muzičari koji sviraju klasične instrumente. Dakle, imamo i violončelo, imamo violinu, harmoniku i tako dalje. Mislim, predstava je toliko začudna, u isto vreme zavodljiva, a osnovna tema bih rekla da je tema smrti. Tako da ove ovako, ako bih rekla sve ovo što sam rekla, možda ne odgovara temi, ali jeste jedan način da se pozabavimo tom vrlo važnom temom, i zato što je smrt apsolutno deo života. Zatim iz Francuske nam dolazi A Loup pour l'homme, Severna strana, North Force su oni preveli na engleski tu predstavu, gde četvorica akrobata otvara jako puno prostora za razmišljanje publike, jer to što oni rade je vrlo fizički zahtevno, virtuozno, neobično, ali odslikava na neki način ljudske odnose do svojih ekstrema. Dakle, ekstremne ljudske odnose, čak možda neka, ako mogu da kažem, akrobacije duše, ako bih tako mogla da nazovem. Vrlo, vrlo intrigantna i zanimljiva predstava. Čula sam sad skoro da gde god su je igrali, da su zaista jako, jako dobre dobili kritike i odlične reakcije publike, tako da mi je drago da će biti deo Infanta. Iz Palestine nam dolazi mlada umetnica Aštar Mualem, koji inače deo Aštar teatra, koji da, po njenom imenu je teatar i nastao, jer su ga osnovali njeni roditelji. I predstava N. Heduana je u stvari jedna
sad u klasičnom teatru bi to nazvali duodrama, ali naravno da nije duodrama, tu su dve mlade žene iz Palestine, jedna je bubnjarka, a druga je umetnica na svili i one pričaju jednu neverovatno važnu priču o položaju žene u arapskom svetu. Dakle, one su same hrabre što su napravile tu predstavu. Drugo, očekujemo stalno od Palestinaca da je to neka priča koja se odnosi na njihove odnose s Izraelom. Ovo je jedna mnogo dublja priča. Naravno da ima i te segmente i uglavnom je neverbalni teatar. Samo na kraju postoji jedan mali tekst, dragocena predstava. A sada dolazimo na predstavu Romeo, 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 koja je u stvari posljednja predstava tog glavnog programa. Joshua Monten sa svojom trupom je napravio, koji inače istražuje neke ekstreme fizičkih ekspresija, napravio jednu predstavu koja je toliko jaka, toliko fizički nekako dotiče glumce, iako ih ne dotaknu oni realno, jer u stvari tri plesača i jedna devojka sa brkovima, koja je takođe jedan od Romea, sve vreme nekim ritualnim plesovima koje su oni izučavali, istraživali dugi niz godina, da li su to neki maorski, iz nekih afričkih plemena, iz nekih malih ruralnih sredina, koji su to plesovi koji se igraju ili koji se dešavaju, koji su plesovi inicijacije i pre svega nekog zavođenja ili ulaženje u to polno-seksualnu zrelost. Vrlo, vrlo zanimljiva i, mislim, intrigantna predstava koja opet otvara publici mesto za promišljanje. Svako za sebe, na svoj individualni način, ima ovde prostora da pravi sopstvenu dramaturgiju. Ali verujem da će ih energija i uopšte to dejstvo tih sjajnih igrača na sceni itekako pokrenuti.